Ćao, ja sam Parkić iz Južne Koreje, drago mi je što vas upoznam. Ja sam Korejac i pričam srpski jezik. Ovo mi je pitao zašto ja pričam srpski jezik. Ima puno jezika na svetu, ali zašto sam birao baš srpski jezik? Pa da, na svetu ima puno jezika, na primjer kineski, japanski, korejski, engleski, srpski, hrvatski, bosanski, crnogorski, novosadski, nišički, čačanski, šatrovački. Ali zašto sam birao baš srpski jezik? Meni je bilo mnogo teško da naučim srpski jezik, zato što je totalno drugačiji od korejskog jezika i moj materijni jezik je korejski jezik. U korejskom jeziku ne postoji padež. U srpskom jeziku samo jedna reč zameni stalno. Na primjer, čovjek, čovjeka, čovjeku ima genitiv, lokativ, akuzativ, nominativ i tako dalje. 7 padeža. Tako da nisam htio da naučim srpski više, zato što je mnogo teško da naučim. Tako da bio sam u fazonu kao, neću. Ćao, doviđenja. Ali baš tada sam imao nekoliko prijatelja iz Srbije i oni su rekli ovako: ej Tebra, hoćemo li na rakiju? Probao sam rakiju i onda sam pevao kafanske pesme. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Baš tada sam primetio da Srbi znaju da uživaju u životu. I onda sam bio u fazonu: joj, pa onda sam počeo da učim srpski baš ozbiljno. Već 10 godina učim srpski jezik i još mnoge reči ne razumijem tako dobro, ali pa dobro, mislim da je dovoljno da razumijem srpski jezik. Ok, to je to. Samo jedna stvar da kažem. Joj, nemoj. Zašto? Znam da ćeš da kažeš jednu rečenicu, ali ako ti kažeš tu rečenicu, nećeš dobiti para od TikToka i od Instagrama. Ok, upravu si. Pa da, ok. Nema veze. Kosovo je Srbija.